Prošli danas ćemo igrati ulični basket, epizodu 3. Evo ti ready. Šta misliš? Gledajte. Ajde, trico jedna. Kako da se... Prošli klip vidjeli ste kako smo odigrali, kako je ona likuš ubacivala sve trojke, sve trice što bi ja rekao. A s ovim ćemo da vidimo. Hoće li Britter? Radi. Pas. Evo ti pas. Dodaj čoveč. Opa. Drži je, idem za kucavanje. Hoćemo li? Ja ne znam, ali ja mislim da bi trebali da igramo da snimam ne Far Cry, ne sam je nemam pojma više ni sam šta bi trebalo. Razgovorio sam. Ako se setim u klipu i reći ću, ako ne, napisat ću na Facebook stranici koji bi serijal bio mogući. Ali bilo bi kao dobro igrati, dobra igra. Ali svi na... da. Saints Row 4, da. Kako se toga ne seti. Ali dobro. Dobro. Mi ćemo... znači, sada... evo ga ovi. Da. Imamo onog našeg tamo. I možda ga i vidite, eno ga tamo onaj pilot Igor Veseli piše tu. Dobro. To sam pre druge epizode kupio dvoje. I pošto sam dobio onog iz prošle epizode Toki i ovog. I da vidimo šta ćemo da uradimo. Dobro, 2-0. Dobar trik. Ne. Nemoj sada. Nemoj sada. 4-0. Opa. Tricu. I 7-0 gubimo. Ovo je očajna partija već postala. Dobro. I ništa.
Dobro, gdje smo? Samo moramo dati neki koš. Stvarno. Daj, dodaj. Ajde na kući. Joj. Joj, kako. Ali dobro. Odigrat ćemo sad 2. Sam rekao da trebam da dam neki koš. Ja promašam još. Joj. Tak. Dobro, dali smo 3. Za 3 pojena. Za sad je sve u redu. Ne. I to. Poklir. To daj. I da ćeš. Ali dobro, može ovako. Ali me ubori. Ali dobro. Alo. A to daj. Dodaj. Ali dobro, 9:14. Krenuli smo. Krenuli žestoko. 16:09. Da. Ne znam da ćemo 2 odigrati, ali odigrat ćemo. Možda 2. Za današnji klip. To bi bilo dobro da odigramo. Jao. A si ga da. Kako ga da? Ajde. Tako. Moram da ovome dodam. Nego dodaj. Imaš me. I sam rekao da me ima. Uje. Devet 21. Ne možemo da damo koš. Ajde. A čovječe imaš. Opa. I evo je na trcu. Ništa. Devet 23. Kakva dominacija na nama. Ovaj klip će se sigurno dati kakva dominacija na nama. Opa, drugara, opa. Ne. Moj. I evo ga. Kakav koš. Kakav koš. Barem da... Ja. Dobro. Dobro je. Ovo je dominacija na nama. Ulele. Lele. Jo. 30:11 i 11 sekundi do kraja. Alo bre, dodaj. Ovaj će događa. Pa naravno. I
I kraj. Dva mi je skori i jedan blok. Smo jadni. Ali dobro. I odigrat ćemo još. Ako ne, malo ćemo šutirati. Ako ovi budu što radim krenuli, onda može. Ništa. Evo ga neki. I mene izbacili. Mislim da bi to bilo, ljudi, to za ovaj klip. Doviđenja.